Ja za 1. maj kupim jedno pile, od 2 litra pivu, hljeba 2 kile. Ako još uspijem i malo će vapa, bit će dobro, bit će puna kapa. U džepu mi zajebano stanje, nema šanse da okrenem janje. Ova kriza nekako me stegla, a penzija još mi nije legla. A komšije od svuda će virit, kad se miris svuda pođe sirit. Biće roštilj pilećijeg mesa, nek komšije prepuknu od bijesa. Mnoge boli što raskošno živim, ljubomorni neću da ih krivim. Zadnji novac za pile sam dao, baš me briga što je njima žao.